mi smatramo da je budžet opštine Pirot za 2014. godinu izuzetno anemičan. Tom budžetu fali sveža krv. U prenosnom smislu fale novci i sredstva za razvoj lokalne privrede. 10 godina unazad lokalna vlast se uopšte nije bavila razvojem privrede na jedan konkretan način koji će uroditi plodom u narednih nekoliko godina. Odbornička grupa Srpske napredne stranke s ciljem da bude konstruktivna predložila je 2 amandmana. Jedan amandman se odnosio na skidanje 43,5 miliona dinara sa određenih pozicija, usluge štampanja, usluge medijima, troškovi, usluge po ugovoru i tako dalje, da bi se obezbedila sredstva za izgradnju biznis inkubatora od 800 kvadrata u okviru ZIP centra, dali smo ideju da to posluje i koji bi bio izgrađen dole u industrijskom parku pored slobodne zone. Nažalost, vladajuća većina nije imala sluha za ovakvu jednu odluku, zbog čega izuzetno žalimo i to nam zaista daje argument da kažemo da ovaj budžet nimalo nije razvojni i da nimalo ne doprinosi daljem napretku Pirota. Drugi amandman naš odnosio se da se određena sredstva, takođe sa pozicija koje sam malo pre spomenuo, prenamene za socijalna davanja. Zbog čega? 65 miliona je prošle godine bio iznos naknade za socijalna davanja, u ovoj godini imamo tek 36 miliona. Znamo da je kriza i upravo zbog toga smo 17 miliona hteli da prenamenimo i vratimo u naknade za socijalna davanja, međutim i taj predlog nije naišao na razumevanje. Mi znamo da je najlakše u budžetu otkinuti sredstva za najsiromašnije, dakle za one kojima su sredstva najpotrebnije, zbog toga želimo da kritikujemo ovaj budžet i da kažemo da on nije nimalo socijalni. Takođe, jedan paradoks, ostavljaju se sredstva medijima, ostavljaju se sredstva nevladinim organizacijama, radničkom, 20 miliona koliko čujem i tako dalje. Dakle, i dalje se ide u potrošnju i dalje u nerazvojne stvari, umesto da se vrate sredstva socijali i da se ide u razvoj privrede putem biznis inkubatora koji smo mi predložili.